15-godišnjaka, da on preporuči svojim roditeljima da negde bar imaju neku kuću sa nekom baštom, pa ono, svoj krompir, svoj paradajz, svoje ono što... A mnogi neće imati, znaš, to je problem. Problem je što ogromna je populacija svetska i naša, a proizvodnja hrane, na čemu je zasnovana? Pa na industriji nafte, tako. Ti pokrećeš traktore, kombajne, čitavu poljoprivrednu mehanizaciju na fosilna goriva. Šta će se desiti kad ne bude bilo fosilnih goriva? Nema žetve. Automatski glad. Rekao sam da smo mi ušli ove godine u ciklus gladi koji traje 7 godina, kao onaj ciklus o 7 debelih i 7 mršavih krava iz Starog Zaveta. Evo, poklapa se i trajeće do 2030. I to ne može niko da zaustaje. Ima Kako je i plug, ostalo? ima plug onaj Jeste koji tamo na ručni. plug. Jeste na plug. Na konje ni nemamo. Mislim, imamo konja koliko hoćeš, on, ali slabo vuku. Ne može da se toliko prehrani populacija, znaš, ovolika sa ljudskom radnom snagom. To je problem. Tako da... Onda ta ljudska radna snaga, sva radna snaga treba da ide i da krene Pa za sebe. Da... treba neko da organizuje, ali ko će da organizuje u totalnom haosu? To? Glad. Glad. Jedino glad, ono, ali glad će tako da organizuje ljude prvo da će da gledaju i da otimaju, znaš. Da, da, da. Martin Armstrong da će kada se... Da, Da ako se to će tako odjednom, verujem, verujem, da. Ta najgora situacija kad počne se dešava, znači, kad uđemo u totalnu depresiju, posleratno stanje, haos, da će kriminal da skoči 10.000%. Jer rekao je da će i obična raja, običan čovek, da bi prehranio svoje dete i familiju početi da pljačka. Razumeš o čemu se radi? Borba na život i smrt. Počet će da haraju kuga, kolera, da ne pričamo o radijaciji. Hrana će biti zatrovana dobrim delom. Na to treba da se obrati pažnja. Mnoga raja, kako kažu, sveti oci će da umre i od zatrovane radioaktivne hrane. Znaš, i to je isto. Vode neće biti. Struje neće biti. Kakav bitcoin, kakav elektronski novac. Zašto još jedna stvar da ti kažem, zašto banda hoće da uvede i elektronski novac? Jer znaju da posle nuklearnog rata neće da funkcioniše taj sistem. I to će još više da oteža običnoj raji ekonomiju. I jedan deo i od toga će da ode, da otputuje. Sad razumeš koliko su pokvareni oni. Ja ih samo čitam ko knjigu, znaš ono. Je toko su prosti da je to strašno nešto. A i kaže, mogo bi sve mogo da izračuna neki trećerazredni đak, ono sa jednim digitronom, da će ovo sve da se raspadne i da dođe do svega ovoga. A kamoli neki ozbiljan čovjek. Pa da. Ono što... Jedna stvar, samo da ti kažem, Da, isto da. nešto, to sam gledao na, o ocu Pajsiju, kada je rekao da će jedan deo naroda da izgine i od kolere. Znači, kolera, kuga, tifus, ne do bog velike boginje, ne do bog da puste i antraks, pošto imaju u svojim laboratorijama po čitavom svetu takve stvarčice za depopulaciju. Imaju širok dijapazon oružja koje mogu da primene na populacije. Širok dijapazon. Sam sveti Bog zna ono šta je njima sve u glavi. A Šta šta će sve misliš? da primene. A šta misliš o ovim vakcinama koje se daju deci, malim bebama, hepatitis B, C, ne znam, protiv HIV-a, protiv onoga, onoga. Te neke osnovne, ok, tu je BCG, tu je... ali neki doktori su kod mene pričali da je zločin i da je potpuno nepotrebno određene vakcine. Neke je ok, neke je ok, ali neke je nepotrebno zato što ne postoji mogućnost da se prenese
da se prenese sida osim polnim putem. A oni primaju, bebe primaju u tom uzrastu, mislim, gde neće biti odnosa do, ne znam, 15. valjda. Tako da, šta misliš o svim tim običnim, ne samo ovom MMR mRNA, nego one obične vakcine? Pa eto, one koje su se pokazale korisnim, koje nisu imale kontraindikacije, one bi možda i mogle da budu primenjive, znaš. Ove nove vakcine, mRNA, takozvane, to nikako. Tako da, jer videli smo šta rade. Znaš, COVID u suštini nije ni počeo zbog COVID-a samo, znaš, ali. Ako je nešto i pušteno, to nije napravilo neki dar mar u populaciji, ali je bio medijski virus, takozvani. I to sam prvi u Srbiji rekao, zašto je počela ta COVID kriza? Zbog jedne finansijske krize koja se zvala, sad ću da ti kažem, Repo Crisis, koja je krenula u avgustu 2019. godine. Čak je i direktno Armstrong saznao od nekih njegovih prijatelja šta je rekao Klaus Schwab svojim drugarima. Virus dolazi, prodajete deonice, znaš on. Na vrhu da bi posle kupili na dnu. To tako ide. Skupo prodaj, jeftino kupi, eto, to je to. Kupi me, prodaj me. Uvek je stvar u mamonu, nikad u emocijama, znaš. Tako da ljudi mogu eto i da provere šta je to repo crisis. Ja sam objašnjavao šta je to, da je to bila jedna kriza kratkoročnih kredita posebno u, pa može da se kaže, više noćnim transakcijama, kada američke banke nisu želele da kupuju dugove evropskih banaka čak ni za kolateral, čak ni uz garanciju, da budem jednostavniji, jer ne volim da te stručne izraze previše primenjujem, zato što ovo sluša i običan čovek i da mu bude jasno, a ne ono zamazano nekim stručnim izrazima, da ja od sebe pravim nekog idola, to ne pada mi na pamet on. Uopšte mi ne pada na pamet, ne treba ni da me cene, ni ništa on. Nisam ja profesor, doktor ekonomskih nauka, iako znanje imam iz iskustva, pa znam o čemu se radi, a očigledno da Raja to voli, on kad neko ima neki čin, pa ga misli da je Bog. U stvari, on isto običan čovjek, kao ti, jako, bilo ko. I što je veoma bitno, ljudi koji čak nisu završili fakultete, mnogo lakše ovo shvataju zato što nemaju amove na očima, znaš. Je Da. malo širi vidikon. Kad ti završi fakultet, imaš sužen vidikon. Zato su specijalizacije toliko cenjene.